Ovo je prelistavanje. U prelistavanju danas čovjek koji tačno zna kako izgleda fotografija koju imate pred sobom. Šta vam poručuje, koja je etički i profesionalno korektna da bi bila objavljena u dnevnoj štampi. Miroslav Predević je sekretar Fotosaveza Srbije. Dobro jutro, Miroslav, to je naš jesnik. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Da krenemo polako. Da. Ja prvo ono što sam htjela da pitam, možda nije do vas, ali evo Jasmina ima svoj set pitanja. Kada se na naslovnoj strani naših novina pojavi žrtva nekog zločina i naga žena, da li je to etički korektno? Pa, po meni nije. Nažalost, to je stvar uređivačke politike tog medija gde se tako nešto pojavilo. Tako da, mislim, teško možemo da utičemo na to iz prostog razloga što je to medij koji, da kažem, ima svoju neku koncepciju i radi prema nekoj svoje koncepciji okrenut prema publici koja mu je bitna. Znači, sve je okrenuto publici koja na neki način prihvata takvu uređivačku politiku. Da, jasno. Ali prihvata ili je znači? Ili se namoće, jes. Tako je, tako je. Ali kako se kreira, da. Tako je, to je činjenica, jer jednostavno nije u pitanju želja da se unaprede stvari, da se stvari dignu na viši nivo, nego da se podiđe ukusu publike. Ali ja opet kažem, da li je to ukus publike ili se to publici nameće? Jer mi se svi kao zgražavamo nad tim. Da. Ko to može zaboraviti? Da, da, što govorim, mislim, kada se neko ko je, recimo, izuzetno lep slika za naslovnu stranu i onda na naslovnu stranu izađe potpuno po meni izobično, što ne, to ta osoba. Aha, to je stvar ličnog nekog, kako bih rekla, senzibiliteta ili ukusa, možda, možda tako je slika, ne želi baš u toj varijanti ili taj koji uređuje to. Pa to je postalo... Izabere da je to ta opcija i to je to. To je postalo opšte mesto. Znači, nažalost, to je postalo opšte mesto. I na naslovnim stranama, znači, tih revija koje se kvalitetno štampaju, vi ne možete već vidjeti fotografiju koja nije izretuširana, koja nije doterana, koja nije... Koja nije fotografija? Pa, ona u suštini jeste fotografija, ali na... Toliko korigovana, da. Jeste, toliko korigovana da je ona izgubila svoj osnovni smisao. Znači, tu se ide samo na onu neku, da kažem, željenu lepotu, za željeno savršenstvo. Znači, prosto ovaj svet ima potrebu da sve učini lepšim nego što jeste. Tako da mislim da je i taj deo pod tim uticajem i tekako. Da li se vi u Savezu na neki način borite protiv toga? Vi slikate... konkretno recimo Srbiju, prirodu, onako kako jeste, nema to nešto mnogo dotrivanja ili... Što se Saveza tiče, Savez je udruženje, znači, koje pre svega podržava amatersku fotografiju. Znači, ne onu profesionalnu fotografiju koja se pojavljuje u novinama, nego ljude koji fotografiju doživljavaju na jedan specifičan način, ali ne žive od nje. Znači, razlika između amatera i profesionalca je vrlo bitna. Često se termin amater spominje kao nešto što je loše. Znači, kad neko hoćemo da potcenimo, mi kažemo on je amater, a u suštini amater je ljubitelj. Znači, neko ko voli to što radi. I mi pre svega podržavamo amatere, ljudi koji imaju druge profesije, uglavnom su to intelektualci koji, znači, zarađuju svoj, da kažem, platu na drugi način, a bave se fotografijom jer imaju želju da kroz taj medij sebe na neki način prikažu, pokažu, podele i da donesu nešto što oni na svoj specifičan način ide. Znači, tu nema, da kažem, takvih stvari kao što su u medijima, iz prostog razloga, zato što želimo da ti ljudi one svoje osjećaje preko fotografije prenesu preko izložbi na neke druge načine sa okruženjem. Sasvim znači drugi pristup od medija gde profesionalci rade po zadatku, njima je bitno da znači... Fotoreporteri. Tako je, znači oni moraju da donesu fotografiju sa lica mesta. Te fotografije u većini slučajeva oni i ne biraju, nego biraju urednici. Ali izuzetne su i takve fotografije, veliki broj njih je i nagrađen, baš tih reporterskih... Normalno,
da. Različitih što ne ja pokazujem sa naslovne strane da, i baš da. To mešanje svetova, dakle da. Potresne fotografije sa profesionalnim fotografijama, polu obučene ili da, nagim ženama i ostalim kombinacijama. Kako, da li je fotografija sve ovo što sad je svakako postoje, već mi najviše govorili o pozitivnom primjeru, da. Sad je svako postao fotograf, ljudi slikaju apsolutne gluposti je. I tretiraju ih kao fotografije. Mm-hmm. Tako je. I pa, tako mobilnim telefonom, da li se to računa? Da li to ima neki kriterij? Evo šta, o čemu se radi. Znači, fotografija je i do ovog momenta, znači, savremenog, bila najdemokratskija umetnost. Znači, ranije se fotografija mogao baviti neko ko nije završio neke škole, nego da. Se jednostavno malo obučio i bavio se fotografijom. Danas, kada imamo svi mobilne telefone, danas smo svi fotografi. Danas imamo milijarde fotografija koje se rade, i ljudi kad naprave korektnu fotografiju koja im omogućuje znači savremena tehnika, oni već misle da su fotografi. Ja. A nisu, niste, nemojte se zavaravati. Dobro, to isto, pretpostavljam da se odnosi na ljude koji imaju novce i koji sebi priušte fotoaparat koji je ozbiljan sa svim onim mogućim dodacima, ali to ne znači da je on dobar fotograf. Pa ne znači, ne, ali da, tako je. To tako može je. Sebi da priušti da ima dobro znači, opremu. Dobar ovaj, fotograf da. Znači da on ima neku ideju. Pre svega fotografija je ideja, a ne znači tehnička stvar koja može da se realizuje tako što ćete nabaviti dobar fotoaparat, dobru opremu i slikati sve ono što vam padne pod objektiv. Da, dobro, ali je oprema također neophodna. To je jedna zabluda, to je jedna zabluda, znači je ona pod jeste... Vodom, znači potrebna vam je dobra oprema, tako ne možete... Tako je, za neke discipline, da. Kao što je, na primjer, snimanje životinja i ptica, kao što su ta podvodna da. Fotografija, kao što je neka makrofotografija, za tu treba, znači, posebna oprema. Ali za većinu drugih fotografija je, znači, posebno bitno da, odnosno, postoji uverenje da je, što imate bolju opremu, vi ćete biti bolji fotograf. To je nametnuto od industrije koja da, proizvodi da. Ovaj tu opremu aha. i koja vas stalno ubeđuje da ćete vi biti bolji fotograf ukoliko kupite njihovu savremenu opremu. I svi će da ispadnu lepši. Tako je. Znači, od torbice znači, u čemu će se čuvati do ne znam čega. Da, da, da. Komple, pa dobro, yes, to sve to yes. tako je, tako da, apsolutno, apsolutno. Znači, fotografija je pre svega posvećenost, ideja da nešto znači na svoj način donesete. Molim? I umetničko delo. Pa umetničko delo, ali nije ona a prioritetno ovaj umetničko delo i svaka fotografija, nego ona treba da ima određene karakteristike da bi se mogla smatrati umetničkim delom. Inače, fotografija je pre svega dokument. Da, jer postoje neko pravilo, radili ste na raznim stranama i mestima, koliko teksta, koliko fotografije može da bude u štampi, u novinama? Pa tu je, da kažem, opet stvar uređivačke politike. Aha. Nažalost, malo se poštuje fotografija, aha. pogotovo ta autorska fotografija i vrlo se često dešava, već znate i sami, da urednik ukoliko nema dovoljno prostora, on uzme i skrati fotografiju. Znači, on je koriguje u smislu da je kako mi to kažemo, kropuje, odnosno i seče neke njihove delove. A fotografija kao i tekst je, znači, autorsko delo. I ono bi trebalo da bude prezentovano onako kako je autor to video. I, da kažem, preda uredniku. Da. A ne da se kroji onako kako, da kažem, odgovara i kako se bolje uklapa i jel desi se vrlo često da se novinar raspiše i da za fotografiju bude manje mesta. Da. Pa meni je ovo današnja naslovna strana politike zanimljiva je fotografija, ali nisam razumela dok nisam pročitala opis, to je Deda Mraz u Prištini. Kao okej, okay, možda bude Deda Mraz bilo gde. Gde. Ne znam sad kao... Da, da, da. Da. Ne, dobro, ako se priča da. Mnogo o Kosovu, pa onda je bitno, da. Znači... Da. Politika ima tako. Dobru fotografiju još uvijek, jako. Dobro, tu smo negdje pred kraj. Da. Mi i svet, odnosno Evropa, gde se nalaze naše fotografije, jel, mi pratimo sve ono što se dešava u svetu, kakvi smo i koje je najbolje vreme za fotografisanje, konkretno za prirodu, mislim. Vratno svako godišnje doba, ali... Da. Evo ovako, znači što se tiče odnosa naših fotografa i onoga što se dešava u svetu, vrlo su zapaženi. Znači na tim
konkursima međunarodnim gde učestvuje stotine hiljada fotografa u mnogim zemljama sveta, naši fotografi i njihovi radovi su vrlo zapaženi. Inače, Fotosavez Srbije je član međunarodne organizacije koja se zove FIAP. To je Međunarodna organizacija umetničkih fotografa. Znači, jedni smo od osnivača te organizacije, koja ima na stotine hiljada članova po čitavom svetu, koja ima konkurse, koja podržava, organizuje izložbe, bijenala i tako dalje. I na svim tim susretima srpski fotografi ostavljaju dobar utisak. Smatramo da imamo dobre fotografe. Što se tiče ovog drugog pitanja, fotografija se pravi, to je generalno, do 10 sati i posle 4 sata. Znači, za fotografiju je bitno dobro svetlo. Nikad se fotografija... I zalazak, je li tako? Da, nikad se fotografija... Tako je, nikad se ne radi u podne, nikad se ne radi u vreme kada su te senke jake i kada jednostavno je kontrast veliki, tada nemamo atmosferu i ta fotografija se ne može smatrati uspelom fotografijom. Drugo je, ako je ona dokumentarna fotografija, mora da se napravi zbog vesti, zbog izveštaja, ali ne zbog utiska i zbog, da kažem, neke atmosfere koja je tu bitna i karakteristična. Hvala mnogo. Oboma. Do 10 i posle 4. Do 10 i posle 4. Instagram. Fanatici, da znate, rekao vam je majstor fotografije Miroslav Predojević, koji je sekretar Fotosaveza Srbije, tu je bila naša Jasmina Jončić, sva naša predstavanja na YouTube.